Ćao svi ljudi, moj ime je Cone i danas će biti zanimljivo. Kao što vidite u naslovu, danas ću da vam pričam o tome kako bi to izgledao moj život kada bih ja imao mlađeg brata. To jest kako bi se taj mlađi brat ponašao prema meni, kako bismo se mi to podnosili i kapirate o čemu se radi. Pre početka videa hoću samo da naglasim da je ovaj moj video jednostavno nekako na smešan način prikazivanje kako bi se to mlađi brat odnosio sa mnom. Znači, ne kažem da se mlađa braća ovako odnose prema svojim starijim braći ili sestrama, znači to nije to što pokušavam da kažem. Pokušavam samo da pokažem u ovom videu koje sam ja sreće kako bi se moj mlađi brat ponašao prema meni. Mnogo je lepo imati mlađeg brata, mislim, čak sam ja nečiji mlađi brat. Ali to nekada može malo da iznervira. Pa da ne dužim više, hajde da počnemo. Inače, ja nemam mlađeg brata za one koji ne znaju, ali kada bi ga imao, on bi verovatno izgledao ovako. Ćao svima ljudi, moj ime je Conetov brat. Ups. A sada kada ste upoznali mog mlađeg brata, možemo da počnemo. Ej. Šta hoćeš? Samo sam da te pitam, jel si možda video... Izađi napolje! Molim? Izlazi napolje. Zašto? Izađi napolje! Okej, evo. Jel mogu, molim te, da vidim da li mi je kod tebe u sobi trenerka? Mama, neću da izađe napolje! Mama, neću napolje! Samo sam te... Dobro, idem. Ej. Šta ti radiš ovdje? Došao sam da ti dam nešto. Ozbiljno? A šta to? Uzmi, popij ovo. A šta je to? Neki novi sok, valjda. Mama je pravila, mnogo je ukusan. A dobro, ajde. Šta si stavio u ovo? Ništa. Šta? Kremu za ruke. Valjda. A, ne! Kremu za noge. Donio sam slatkiše. A za koga? Za mene. Kiša! A za koga je sad to? Za mamu! Hvala! Imam jedan poklon! Jel to opet za tebe? Ne. Za mamu, a? Ne. Nego? Za tebe! Ozbiljno? Da, ali... Pa ja sam gospod. Pa, deco, što bi volio da vam mama spremi za večeru? Ja hoću picu. Može neko meso za večeru? Dobro večer, želela bih da poručim jednu picu za večeras. Nekada mi je drago što nemam mlađeg brata. Ali možda bi nam bilo i zanimljivo. Ako želite da nastavim sa ovakvim klipovima, na primjer da snimim video kako bi to izgledalo kada bih imao starijeg brata, kako bi to izgledalo da sam ja kutija od
mojih čarapa, lajkujte ovaj video pa ću nastaviti. Pratite mi na mojim ostalim društvenim mrežama kao što su Instagram, Facebook. I to je to. Vidimo se u sljedećem videu uskoro, a do tada, pozdrav! Dole je krevet.